Ej, bak, dobar dan ljudi, kako ste vi? Pa ja sam dobro i sad je malo oblačno, hladno mi je, da, ali dobro, dobro, sve je dobro. Ja sam sretna zato ja idem na školu za hrvatski jezik. Znam da ja pričam dobro, ja pričam dosta hrvatski, ali nije baš puno. I onda malo komplicirano gramatika i jako mi teško. Da, i sad ja mislim da trebam ići na školu u Varaždinu. Da jesam samo doma, nemam posao, ali ja tražim novo posao. Ja nemam puno posao doma. I sad ja mislim da to je bolje da ja idem na školu za hrvatski jezik. I onda ako ja pričam dobro i super hrvatski jezik, onda mislim da mogu ja tražim bolji posao. Kaj misliš? Da, zato jer imam fakultet u Filipinima. Da, u Filipinima ja sam radila na mjenjačnica. Da. Ne znam ako ja pričam dobro, mjenjačnica. Da, to je tam gdje moguće promijeniti novac i zlato. Kupiti zlato. Tak nešto. Ali sad da u Hrvatskoj ja ne pričam dobro, a onda pomalo mi je teško traži posao. Pa znam, zbog jezik, da to je malo teško. Ali to je interesantno za mene. To je interesantno. Puno mi je ljudi pitali gdje sam naučila hrvatski jezik. Da. Pa sam ja rekla da samo doma. Sa suprugom ja pričam hrvatski. I sad imamo dosta knjigi, da. Kupili smo puno knjigi, nije tako puno nego. Za osnove, da, imamo. I ja sam čitali svaki dan. Ja trebam čitati svaki dan. Pa da, i dok sam je radila dok sam je radila u Hrvatskoj, pa to je lako. Zato jer mi smo pričali na hrvatski jezik. Nije za engleskom, nego hrvatski jezik. Da. I onda ljudi su pomogli, moj kolegica pomogla da ja pričam dobro hrvatski. Ali znam da ja pričam dobro hrvatski, ali bez akcenta, kaj to znači da. Ali pa sad mislim da ja pričam bolje nego prije. Da, svaki dan malo po malo, dobro. Da, pa rekla sam moj suprug da bez brige. Budimo naučili. Da. I znaš kaj? Ako ljudi su mi pitali koliko ti dugo u Hrvatskoj? Sad jesam 10 mjeseci u Hrvatskoj. Ali ljudi su, to nije tako dugo, pa znam, ali da, ne znam. Zakaj ja sam naučila brzo hrvatski. Sad da ja ne radim, ja mislim da to je bolje da ja idem na školu za hrvatski jezik. Da znam gramatika, da znam glagola, to sve. Da trebam naučiti to tak sve. To nije dobro da ja pričam samo, ali ja ne znam kako to ide gramatika.